Za porodicu Anđelić iz Jelenče u opštini Šabac posla nikada ne manjka. Od kada jagode u plasteniku stignu na branje, nema vremena za predah. Slede jagode na otvorenom polju, maline pa kupine. Iako su na taj naporan tempo koji voćarska proizvodnja zadaje već navikli, sa voljom neba teže je poslednje godine bilo izboriti se, te su naši domaćini iz Mačve doneli odluku koja će njihovu proizvodnju učiniti sigurnijom. Prošla godina je bila jako loša što se tiče voća, ne samo zbog cene kao cene, nego kišna je godina bila. Pošto se mi inače bavimo i preradom tog voća, radimo kupinovo vino. Naprimjer, to nam je jedan od najjačih aduta. Mi smo rešili da određenu količinu te kupine pokrčimo, jer prošle godine nismo uspeli da oberemo te neke, jedva smo uspeli da naberemo neke količine koje smo mogli da preradimo za to kupinovo vino, da imamo za te neke klijente koji nam redovno kupuju. Kao što je gospođa Snežana rekla, kupinovo vino postalo je njihov proizvodni adut. Ni malo slučajno. Ono se prvenstveno izdvaja zbog sorte od koje radimo kupinovo vino. Ta sorta se zove Triple Crown. Ona ima i taj miris i ukus. Ona najviše podsjeća na one stare kupine nekad u našim krajima koje su bile one obalseke kupine, s tim što je ona naravno modifikovana, to je hibrid američki i ona je prilično krupna i laka je za berbu. Ali ona po svom sastavu ima najbolje odlike za prerađivanje. Naše kupinovo vino, to je baš vino. Znači, to nije sok sa neke 3 do 5 ili 7% alkohola, nego naše kupinovo vino ima više. Znači, ima nekih 14% alkohola. Vino mora da ima i oporost, i kiselost, i tu neku slatkoću, ali ne to toliko da bi to bio, da kažem, malo jači sok. Znači, mi smo gledali da objedinimo sve te elemente koje su potrebne za jedno vino. S obzirom da redovni kupci neretko prelaze i stotine kilometara kako bi obnovili rezerve, Anđelići neće potpuno obustaviti proizvodnju kupinovog vina, ali će ostatak voćarske proizvodnje zameniti povrtarstvo, zapravo već su načinjeni ozbiljni koraci u tom smeru. Mi smo krenuli sasvim slučajno da radimo kornišone, pošto malo smo skeptični i mislili smo kao da se taj kornišon mnogo prska i da ima mnogo tu neke hemije, jer mi nismo neki pobornici za hemiju, mi se više smo okrenuti ka toj nekoj, da kažem, poluorganskoj proizvodnji, odnosno mi smo sad trenutno u nekom periodu konverzije, tako da bili smo malo skeptični za proizvodnju kornišona, ali smo ipak rešili da krenemo, da se upustimo u tu priču pa da vidimo šta će na kraju tu da bude. Međutim, mi smo sasvim zadovoljni jer prinos je odličan što se tiče bolesti, sredina nam valjda još uvijek nije zagađena, tako da nemamo problema. Uprkos tome što posla sa kornišonima, sem u spremanju zimnice nisu imali, šaljivo nam govori gospođa Snežana, dobro su se snašli u proizvodnji i prvu sezonu za koji dan će privesti kraju. On niče za 3 dana, on se raseje za nekih 20-ak dana. Znači, verujte mi, deca i ja smo to vrlo brzo uspeli da rasadimo i da zasejemo i stvarno uopšte nismo osetili nikakav napor. Mada ima to jedna možda napor, ali nama to nije, zato što se mi ga beremo na svaki drugi dan. E sad, neke kolege možda ostavljaju i duže, odnosno zavisi od vremenskih uslova, ali mi smo imali sreće ove godine da vreme nas posluži, da budu topli dani, tako da smo mi našu berbu radili na svaki drugi dan, jer mi smo više u tom fazonu bolje da odradimo i svaki drugi dan da bude on manji i kvalitetniji, odnosno imaću manje sati rada, nego da beremo na 3. ili 4. dan gdje će oni da preraste, imaćemo više otpada i manje će nam se isplatiti, znači imaćemo veće rashode, odnosno gubitke, ako je taj kornišon prerastao i ako nije znači zadovoljavajuće kvalitet. Kornišon se traže da bude prav i da bude sitniji, znači ta neka prva klasa je od 3 do 6 i od 6 do 9 cm, ali bitan je i obim, znači ne sme da bude onako debeljuškast, kako bi rekli. Imamo ekstra klasu, imamo prvu klasu, drugu klasu, čak ima do nekih 7 klasa. Pored sreće zbog dobrih rezultata, naši domaćini ne skrivaju zadovoljstvo ni zbog sigurnog plasmana za njihovu sirovinu, što je jedna od najbitnijih karika u proizvodnom lancu.
Šapcu, u količini imamo ugovorenu. Tu imamo otkupno mesto nedaleko od Šapca, zove se mesto Varna, tako da tu imamo to otkupno mesto, a oni odatle prenose do krajnjeg kupca. Čini mi se da to ide za Feketić, pa onda to ide za izvoz, tako da se to dalje distribuira. I nama je ovo ugovorena proizvodnja, što nam je još i lakše, jer planiramo i proširenje naših zasada, tako da svakom proizvođaču nije toliko bitna cena koliko nam je bitan taj otkup i ta neka sigurna prodaja. Po svemu sudeći, Anđelići su prelaskom u povrtarstvo načinili dobar iskorak za domaćinstvo i dokuju još ambicioznije planove kada je u pitanju proizvodnje kornišona, spremaju se za sledeću kulturu, zelenu salatu koja će uskoro popuniti ove plastenike. I kao što smo na početku reportaže rekli, odmora za vredne Anđeliće nema.